Nije samo zbog toga. Mali performansik, pozdravimo i moderatora i našeg Zorana. I jedino sam vidio što... Možeš se biti tako. Evo ovako, možete malo da se koncentrišete, čisto onako, ne znate šta vas čeka, zato. Pozdravite se, mislim, sa možemo koji nas šalim se, naravno. A Zoran će da započne ovo što zapravo i ne znam šta će biti. Igramo bez pravila, nema pravila koraka. Zabranjena su bilo kakva pravila, tango ne postoji, ništa, salsa, ništa ne postoji. To